želite reklamu na YouTube-u, sve što treba da uradite jeste da mi se javite na mom Instagramu, da ću dalje da vas uputim šta dalje trebate da uradite. A zašto slonica Koluta očima kad vodi ljubav sa slonom. Ovo je trik pitanje. Zato što urliče. Kao Ne. surla, pa surli... Ne. Čekaj, ajde opet ponovi ovaj vic. Zašto slonica vodi ljubav s kim? Sa slonom. Slušaj, zašto slonica koluta očima kad vodi ljubav sa slonom? Pa zato što slonom došlo do glave. Nije to surla, bre. Ne znam ja šta je to. Ajde, kaže odgovor, molim te. Baš ne... Broj litre. Ako mora da vas skeremo Filip, ja igram Vayne, bravo. Ja igram Lux, znači to će bude damage preko krova. A, dešelo. Uzeo sam Electrocute da ih sve one shotam, znači ne. Pogledaj backflip. Ne smijem, brate. Pogledaj koki, alo. Koki mrtav. Više glas dobija Demonship. Ne znam kako da namesti kad kliknem A, osim mi se pojavio onaj krug i da puknem, znaš. Smo uvek htjeli sve. Na ruci Rolex Prezen. I da neću biti milioner. U Mercedes Benz. Na ruci Rolex Prezen. Mama, izvini, molim te. Izvini momo. Tvoje sve. Nemoj bre. U Mercedes Benz. Na ruci Rolex Prezen. Mama, izvini, molim te. Što sam WC, brate. Da si bre, vaco. Evo igram mat. Vidim vi farmate to. Ne pratiš je. Rin. Oho. Pa brate, Beži, kukaj, beži, šta? beži. Kukaj ga, alo, kukaj ga. Nemoj da se zajebavaš. Nemoj da ulta željo. Idem, aj. Ja sam- Ajde! Idemo. Nemam ja O, ništa dobro. brate. Ajde. Ne da stignu. O, može to. Vasili ko... A imao sam dva ulti, ali nisam stigao. O jebem ti. I doći te vjerojatno Kalim. A evo ovdje ovaj je Jin, zare. Šina ni asist nisam dobio. Pa previše si loš. Na zmajarka ste se već usreli. Održiš mi jaje. Nabijem ti kurac do kraja. Šta ti reče? Do kraja. Znaš, ovo će da ide na YouTube. Šta? Ovo što te zajebu sad. Dobro. Zamisli stvarno ti zvat. Pa stvarno ću izbati. Nemoj Žarko. Što se kući? Skurki šalo. A što ti Smarao je. rekao? On će mene povodi. Pogledaj. A je multi zad. Onda sam ja sam main. I multi za Uzeo sam tog mina, to sam sekunde. punio. Žara stani, ostani. Dođe ako te napadne ek stana. Dobro će dođe, pa što ti kažem. Dolazim to. E, možda Da, nas one nagomilajte shotuje. se. Možda nas one shotuje. Evo, Bi rekao. Render, svi su. Vidi ga da me jede. Ja, pomeri se slučajno. krenio sam. Brate, kako je dosta ovdje, ova igra po turkom cijel game. Game, a ceo game igra po turretima. Ajde, bitite se malo da bacim neke ulti, šta vidite. Mi je 15 HP, ali neću uđem pošto ono ne mogu Kako se imaš ovaj item drugi, samo što imam 70 build i povet. Mi ga cole bre. Proti glavu sranje. Brate, za moment da dobro. Ne Pa mi umete. ne umemo. Ne umemo. Ne. Ja umem, ali ovi ne. Šta? Zara imam multi, alo. Ne. Mogu, o? Ajmo. Zare! Ajde! State, ultu se mi. A, ovo sve si mi izmašio čovječ. A, što se... Gledajte, laguje mi. To njega mu kao. Nije mi jasno. Ali moguće. Evo da sam dobro da... Željko, što nisi odmah bio?
Da si ubio. Pukine. O nas je van shot! A ovaj create bond, man. Like create band, Filipe, bratski, znaš doš? Imaš ulti. Ti su koristili ulti da meni ultaš. Pa zato što nema late moda. Ubij njega, ima gnaj. Ima ga. Pati, dok se to binduje nisi. Što to nisu za koristili ulti? Pati, Ček ti nisi valja koristi novki, nisam. Jel jače mene? On keze, brat. Neka keze, pomoć, brat. Tako. Oj, kill bre. Molim? Idemo, idemo. Uj, dodžao sam, brate, da me zajebavaš. A što ste ga ubili? Bacio sam mu... Ti si bacio. Ti si jezro, ja sam mislio da igramo protiv. Jeste. A ne, ti si, a da, razumijem. Na topu je vali, ja ne pali da pali. A da si ga pogodiš jedan koki bi se čudio da ono. Alo, pomoć, šta radite vi? Ne može meni niko da odmah. Ne, koji play, pravim. Umreći. Umrećeš. Ne bi umro, imam sam kill. HP-a. Gdje? Ne. GP, alo. Mislim da nisam ništa Alo, vidio. mi tu malo ništa ne zanima, žurke traju do... Gdje li sam? Ti si stvarno brain damage, brat. Hvala, i nisam ni stigao da uzem kill. Budi spreman da se vratim u fight. Jeka, mislim da je. Je. Vraćaj se u fight, to mi šadu. Budi spreman. Čim pogodi me, vraćaj. Ne, nemoj da se vraćaš, vidi recall. SS možda ide li sin na Herald ili na... Samo nemoj da ga nakvidaš. Si ti normalno? Bije se. Čekaj, kada si se rekao? U kakav kill. Da si pogodio to Q, Aaaa, to gubih! A dešao se kroz mene. da si pogodio to Q.